ovamo ribo. Ne, zato kažeš, je li ručno kreću? Aha, ručno, neko sve struje, radi samo oni sede. Vidila je, pa ne znam što. Ne znam da je... Deki, ajde, ti si imaš imasta. Spuste ga, Deki. Spuste me, bunar! Ti izvedi vodu! Čuti, bre, moj čovjek se zabroji. Slikaj mene, Boško. Boško, slikaj mene, da ja se vidim ovdje. Da ne budem samo oni majstri. Ali ja sam ništa. Ćao. Doviđenja, Šojiću. Beže. Živri. Živri, Šiko. Dobro, dobro.